Zdravo, Pepa! Zdravo, Suzi. Ja sam princeza Pepa. Moraš da se pokloniš kada mi se obraćaš. Zdravo, vaše visočanstvo. Ne. Ja sam bolničarka Suzi. Zinite i recite a. Ne. Ja sam klovn. Uradi nešto smešno. Rebeka, zašto si maskiran u šargarepu? Volim šargarepe. Dinosaurus. Strašan dinosaurus. Pepa se divi sebi u ogledalu. Ogledalce, ogledalce, ko je najlepši na svetu? Ti, Pepa. Mjau. Zdravo, Pepa. Zdravo, ja sam mala princeza Vila. Ja sam veštica. Mjau. I imam čarobni štapić. I ja imam čarobni štapić. Ja mogu da te pretvorim u žabu. E pa, ja ću tebe da pretvorim u žabu. Dinosaurus. O Bože, George se uplašio svog odraza. O, blesavi George, pogledaj, to si ti. Deco, vreme je da odlučimo ko ima najbolji kostim. Treba nam sudija. Pošto je ovo Pepina zabava, možda bi trebalo da ona bude sudija. Ja sam sudija, ja sam sudija. Tata, a šta je sudija? Sudija odlučuje o tome ko ima najbolji kostim. O, divno! Pepa će da odluči ko ima najbolji kostim. Suzi, mogu li da vidim tvoj kostim, molim te? Ne, ja sam bolničarka Suzi. Ja pomažem ljudima da ozdrave. Odlično, bolničarko Suzi. Dve za odrasle i dve za decu. Dinosaurus, grrr. I za dinosaurusa. Pepa želi da vidi sobu u kojoj se nalaze stvari koje su nekada pripadale kraljevima i kraljicama. Dinosaurus? Ali George želi da vidi pravog dinosaurusa. Ne brini, George. Sledeći je dinosaurus. Pepa, sve ove stvari su nekada davno pripadale kraljici. Ovo je kraljičina posebna stolica. Zove se tron. Prelepa je. Ovo je kraljičina haljina. Baš je lepa. Vidi, Pepa, ovo je kraljičina zlatna kruna. Wow! Kakve lepe stvari! Mama, gde je kraljičina televizija? Tada nisu imali televiziju. Nisu imali televiziju! Ali imali su računare? Ne, nisu imali ni računare. Šta su radili po ceo dan? Mama, da sam ja kraljica, jela bih torte koliko god želim. Pepa zamišlja da je kraljica. Predivno. Želite li još nešto, kraljice Pepa? Da, još torte, molim. Naravno. Dođi. Dolazim, tata. Tata, ja sam kraljica Pepa. Moraš da se pokloniš kada mi se obraćaš. O, izvinjavam se, vaše kraljevsko veličanstvo. Čime se vi bavite? Ja sam vaš otac. Nebo postaje sve mračnije i mračnije. Biće oluje sa grmljavinom. Pepa, George, da li ste uneli sve igračke iz dvorišta? Dinosaurus. Dobro, gospodin dinosaurus je na sigurnom. Meda, ostavila sam medu u dvorištu, pokisnuće! Ne brini, Pepa, tata prase će da spase medu. Bolje požuri, tata prase, kiša samo što nije. Znam sve o oluji sa grmljavinom. Kiša neće još dugo. Kao što sam i mislio. Ima još vremena pre nego što padne kiša. Siroti Meda, potpuno je mokar.
Da, sirot i meda. Hajde da ga osušimo. Sirot i meda. Eto, medo, potpuno si suv. Eći, a šta je sa sirotim tatom? I ja sam potpuno mokar. O, izvini, tata prase. Hajde da te osušimo. Eto, tata prase. Suv si. Kuća prokišnjava. Kvasi se pod. O, Bože, šta možemo da uradimo? Ne brinite. Tata prase je doneo kofu za sakupljanje vode. Svaka čast, tata prase. Prosto kao pasulj. Šta? Brzo, nađite još nešto za skupljanje vode. Bravo, Pepa. Prosto kao pasulj. Prvo moramo da ih operemo. Pepa i George pomažu baki da opere povrće. Mislim da je oprano. Baka prase od paradajza, zelene salate i krastavaca napravila salatu. Deko prase, pozovi ih na ručak. Ručak! Baka prase za ručak napravila picu. A evo i salate. Napravljeno od paradajza, zelene salate i krastavca. Navalite! George je pojeo svoju picu, ali George ne voli paradajz, salatu i krastavac. O, mili George, zar ti se ne sviđa salata? Ne. George, probaj malo ovog divnog paradajza. Bljak. George, ovo je krastavac. Deka prase ga gaji u svojoj bašti. Bljee. Probaj malo zelene salate, George. Ukusna je. De, de, George! Vidi šta ja radim. Sada je dinosaurus. Dinosaurus. George voli dinosauruse. George jede paradajz, zelenu salatu i krastavac. Bravo, George! Hoćeš li još, George? Sit! George, da li si se najeo paradajza, salate i krastavca? George se najeo i ne može više da jede. Deko, zašto lepteri vole cveće? Oni iz cveća uzimaju hranu. Kako? Imaju veoma dugačke jezike. Pa gledaj moj! O, da. Leptir ima duži jezik, čak i od tebe. I koristi ga da pije iz cveta. Wow. Pepa, leptir misli da si ti cvet. Ja nisam cvet. Ja sam Pepa prase. George, baš je lep. Hoću ja da budem leptir. Pepa se pretvara da je leptir. Ja sam mali leptir. George također želi da si igra. George, ja sam leptir. Ti moraš da budeš nešto drugo. Znam, možeš da budeš crv. Gledaj, gledaj, ja sam leptir. O, Bože. George ne želi da bude crv. Želi da bude leptir. George, kad sam ja bio prasence, voleo sam da se pretvaram da sam crv. Veoma je lako biti crv. Pokazat ću ti. Za početak moraš da legneš na zemlju. Onda se meškoljiš.
Ja sam vrckavi crv. George i Deka prase uživaju imitirajući vrckave crve. George je u lavabou pronašao pauka. George želi da mu pauk bude prijatelj. Oh. George-u se sviđa pauk. Pauku se sviđa George. Peppa voli da se igra čajanki. Gde su čokoladni keksići, tata? Juče ih je bilo mnogo. O, izvini, mama. Mora da sam ih sve pojao. Ho, ho, ho. Ne valja li, tata? George stavlja pauka u krevet. Noć, noć. George, šta to radiš? Moraš da mi pomogneš oko čajanke. U pomoć! U pomoć! Tata, imamo pauka u sobi! No, ne brini, Peppa. Molim te, tata, skloni ga. Nema razloga za paniku. Zdravo, George. Da li si video pauka? To je strašno. Odnesi ga. Nema razloga da se plašiš, Peppa. Pauci su veoma, veoma mali i ne mogu da te povrede. Ali ne brini. Tata će da ga iznese iz sobe. Wow! Poprilično je velik, zar ne? Pozvaću mamu prase. Mama prase! Zdravo, gospodine Tankonogi. Peppa se malo ohrabrila. Sviđa mu se da bude u mojoj kućici. Zdravo, deco. Čula sam da ste pronašli malog pauka. Izneću ga iz sobe da biste mogli da se igrate. Mama, on se zove gospodin Tankonogi. O! Ovo izgleda kao pravo mesto za naš izlet. Ljupi! Ah, divno je biti na polju. Trebalo bi da trčimo i da malo vežbamo. Ja hoću da jedem, a onda da odspavam. Sigurno ne želim da trčkaram unaokolo. Možda bi tata trebalo malo da trčkara. Stomak mu je prilično velik. Moj stomak nije veliki. Ali kasnije ću malo da vežbam, čak i ako niko drugi ne bude hteo. Hajde da jedemo. Dobra ideja, mama prase. Stvarno sam gladan. Ukusno! Hej, spava mi se. Mislila sam da želiš malo da trčkaraš, tata prase. Kasnije. Pogledajte, tamo je jezerce sa patkama. Mama, možemo li da hranimo patke? Da, možete da im date ostatak hleba. Peppa i George vole da hrane patke hleba. Mama, mislim da žele još. To je bio sav hleb. Sigurna sam da su se najele. Žao mi je, gospođo Patko, nemamo više hleba. Patke bi htjele još hrane. Toliko o tata prasetovim vežbama. Što? Opet vi. Peppa vam je rekla, nemamo više hleba. George, harmonika je komplikovana kao i moji bubnjevi. U redu, George. Oh. Možda je George još mali da bi svirao harmoniku. Tata, kojih još instrumenata ima u kutiji? Samo ovaj rog. Mogu li da probam? Moraš jako da duneš. To ne zvuči dobro. Nemoguće je. Mislim da sam nekad umela da sviram.
To stvarno ne zvuči dobro. Ho, ho, ho. Možda bi trebalo da pokuša neko jak i snažan kao što sam ja. Ni to ne zvuči kako bi trebalo. Pepa je u pravu. Nemoguće ga je svirati. Nema veze, tata prase. Samo se ti drži harmonike. Predivno je sviraš. Pa, stvarno ne sviram loše. Bez obzira što sam to kažem. Ja ću da sviram svoju violinu. A ja ću da sviram moje bubnjeve. Mama prase svira violinu. Tata prase svira harmoniku. Pepa svira bubnjeve. Ali koji instrument će George da svira? George duva u rog. Mama nije mogla da svira na rogu. Ni tata nije mogao da svira. Čak ni ja nisam mogla da sviram. Ali George može.